Na prvom mestu nam je zdrav i bezbedan Šabac. Sada je najvažnije da primoramo fabrike da ugrade sve filtere i obezbedimo čist vazduh i da očistimo sve divlje deponije i zaštitimo čistu pijaću vodu i proizvodnju zdrave hrane. Oštre mere prema zagađivačima su uslov zaštite našeg životnog okruženja. Za par godina svi ćemo imati više vremena za male i neobične sportove i uživanje u turističkoj ponudi zaštićenog područja Cera i okoline.